Kratka replikica. Pa nije vas spominjao. Da, jeste. Dame i gospodo narodni poslanici, da ostanem do kraja jasan. Svi oni kao što to tvrdi Sanda Rašković Ivić, svi oni, znači nisam rekao samo ona, svi oni, a tu uključujem i one koji je sad pokrivaju, sa kim? Đilas, Jeremić, Sanda Rašković Ivić. Svi oni koji misle da se u Srebrenici desio genocid, čine veliku štetu srpskom narodu. Srpski narod nije genocid. Ja žalim za svim žrtvama. I rekao sam da je za mene život čoveka neprikosnoven. Za Klintona nije bio. Klinton i Izetbegović su dogovorili pad Srebrenice. Iz toga je proistekao veliki zločin, ali to nije genocid. Možda je bila osveta, možda je bio veliki zločin, ali to nije bio genocid. Svi koji tvrde, kao Sanda Rašković Ivić, svi kao Jeremić, svi kao Đila, svi kao Borko Stefanović, svi kao Janko Veselinović, svi u toj grupi koji tvrde da je u Srebrenici bio genocid, greši. Oni amnestiraju Klintona, a Klinton je mislio kada je to dogovarao da je narod, da su živi ljudi kolateralna šteta, to Srbi nikad nisu mislili. Ja ne dozvoljavam da na takav način amnestiram Klintona koji misli da živ čovek može da bude kolateralna šteta. Za mene živ čovek je živ čovek bez obzira koje vere, koje nacije. I jednostavno svako ko kaže da su u Srebrenici desio genocid je amnestirao i Klintona i Izetbegovića. Hvala.